Dobrodošli na novi klip. Danas pokazujem kako aktivirati Windows 10, znači nije aktiviran za manje od minuta. Znači odemo na ovaj sajt, bit će link u deskripciji, skinemo. Znači ovo je šifra. Sad čekamo malo, pošto ima jako brz net. Znači šifra za otvaranje RAR fajla je 2018. Ne znam zašto ovoliko dugo skida kad je to jedan običan tekstovni dokument. Znači za ovo mi je potrebna ili WinRAR ili 7-zip da bi otvorili to. U ovom slučaju WinRAR. Znači ok. 2018. Znači pratimo uputstvo. Znači pokrenemo. Kopiramo. I to je to. Znači nestalo je ovo dole. Začuo se zvuk. Uspešno. I to bi bilo to. Da provjerimo samo. Samo sekunde. Properties. Znači Windows je aktiviran, Windows 10 Pro verzija. I to bi bilo to. Ako vam se svidio ovaj video, like, subscribe, bit će u opisu link od ovoga i to je to. Hvala na gledanju, vidimo se, pozdrav.